Drž se, Damire. Evo još jedne epizode, pa stala se. Evo ga, Sunđer Bobo. E, dođi, Sunđer Bobo, dođi. Dođi, Bobo. Dođi, Sunđer Bobo. Ajde, dođi. Došli još jednu epizodu. Povodom obeležavanja dobrih odnosa generalno sa Engleskom i Velikom Britanijom, u Srbiji će se 10. juna, odnosno tačnije na Novom Beogradu, voziti od 12 do 6 levom stranom. Kakav je tvoj stav o tome? Fantastično, evo ja baš sad vežbam, malo hodam levo, malo desno, pa se privikam da vidim kako ide. I treba tako ako je. Vučić tako odluči. Dopada mi se ta akcija. To Britanija kao kraljica, Queen. Da. Elton John i ta ekipa. Da, definitivno, to je tvoja ekipa, da. Pa ja sam levoruka, mislim da će meni to da odgovara. Jer misliš da ćeš uspjeti da se privikneš na vožnju levom stranom? Pa jer to traje jedan dan samo. Da. Pa okej, okay, ako traje jedan dan, hoću. Ali ne, ja ne vozim, inače. Povodom obeležavanja dobrih susjedskih odnosa i generalno dobrih prijateljskih odnosa sa Velikom Britanijom, 10. juna će se na Novom Beogradu u periodu od 12 do 6 voziti levom stranom. Kakav je tvoj stav o tome? Baš na moj rođendan, ja ne mogu da vedem. Par puta sam se malo zateturao, ali do tad ću sigurno ono da uvežemo i bit će. Misliš da ćeš se snaći u periodu 12 do 6? Pa možda, probat ću taj dan. Uh-huh. Voziš inače ili? Pa kad tata dozvoli, da. A šta recimo da nam uvedu da moramo hodamo levom stranom, kako bi na to reagovala? Bilo bi okej, okay, zato što više volim da šetam. Do jaja. Biće udesa, ono. Biće svega, da svega, kažem. Ima da pršti na sve strane. Da pršti na sve strane. Dozvoljava tata da voziš levom stranom? Ne. To moraš posebno dozvoliti. Taj dan ako bude trebalo, mislim da će da dozvoli. Pa ja uglavnom šetam desnom, tako da mi to ne bi odgovaralo. Dobro, a nisi ni ti vozač? Ne treba da se prilagođamo baš svemu, ipak treba da imaš svoj stav za sve, šta god neko odredio, tako da. To je moje mišljenje. Hvala ti puno. Ćao.